pa draga moja, napokon da nađemo vremena malo da se vidimo na kafici. Ja sam iskreno došla, ja lično da uzmem neke dobre savete od tebe, pošto mislim da si pravi primjer jedne snažne, uspešne žene u Srbiji koji itekako može da ih deli olako ko bombonicu. Hvala ti puno, ali ja mislim da ti meni možeš mnogo toga da pomogneš i meni su potrebni saveti, a za početak moramo da okrenemo sto, da ne bi sedele na ćošku kako bi se ponovo udale, da znaš. Ono što mene zanima jesu tvoje dve nove knjige. Koje kažu, ja sam apsolutno sigurna ako ne znate o kojim knjigama se radi, da ćete itekako da se zaintrigirati i da ćete poželjeti svakako da imate svoj poj, bar po jedan primjerak. Kaže, zabiberite mu čorbu. Kako se osvetiti bivšem i udati se za savršenog muža? Pa kako? Kako? Pa, prilično, s jedne strane lako, s druge strane teško. Mora da vas je neko dobro očepio čim želite da mu se osvetite. Napravili smo jednu malu antologiju ženskih pakosti koju naravno primenjujete isključivo, stoji upozorenje, primenjujete isključivo na ličnu odgovornost. Ne bi mu bilo u koži. Mi vrlo često ne vrednujemo sebe, ne cijenimo sebe. I onda kažemo, ma daj samo da sudam, daj pa kao od prilike, ajde, nema veze. Čini mi se da žena ovde čak ispuštaju kriterijum. Vrlo ispuštaju kriterijume i to je jako loše. Da li su Srpkinje malo mazohisti? Apsolutno, ma šampioni u mazohizmu, kakvi malo, pa to je Oskar. Znači, Oskar, većina žena u Srbiji možda dobije u tom pogledu. I onda kao, ja sam zvezda, ja sam najvažnija, najbolja, ne znam, meni sad jedino odgovara Richard Gere. Mora da bude i seksa, mora da bude i strasti, mora da bude i hemije, ali mora da bude i prijateljstvo, međusobnog uvažavanja, poštovanja. Ja se vrlo zalažem za neki povratak tradicionalnih vrednosti, u smislu da i kad uđete u prodavnicu i pipate mnogo tu robu morate da kupite. Tačno, boga mi čuli ste. A danas bi muškarci samo sve da pipaju, da probaju i da ostave. Kaže, nema, idem dalje, tražim. E, ovo je sad savršena, ali sigurno postoji još savršenije od nje. I zbog toga mislim da mi žene držimo ključ u svojim rukama i kažemo, ok, jel hoćeš tu igru da igraš, e onda, stvari stoje drugačije, onda se venča. Ljudi, mislim, stvarno ću pokazati prst na čelo, znači ko ovde lud. Znači, najnormalnije je da neko želi da se uda i da ima svoju porodicu, da ima svoju decu. Naopako je da neko ne želi da se uda i želi samo da se provodi i ceo život ostane Peter Pan ili neka mala Barbika koja će ceo život od jednog do drugog da ide. Brak, ljubav i one night stand su tri potpuno različite stvari ili dve potpuno različite stvari, kako se uzme. Tako da nije loše bar jednom u životu to da probate. Ali ne više. Tu se stavlja tačka. Ja moram da ti kažem prvo sad moju impresiju i mislim da je to impresija i mnogih gledalaca. Ja sam fascinirana tvojim rečnikom, tvojim načinom razmišljanja, jer kao i većina, verovatno, gledalaca koja kada te vidi misli da si ti zaista samo jedna lepa, isključivo lepa žena. I drago mi je sada da imaš priliku da pokažeš da iza te spoljne lepote postoji nešto mnogo značajnije. Učtivost i kultura, dakle jedno lepo ponašanje što se danas vrlo često gubi. Šta da vam kažem, biti samo lep, mislim da vam to neće završiti, ne igra ulogu onome o čemu vi maštate i šta vi želite. Neka to bude današnja poruka.